Borgo Sega, reče kasi surko doma nemački sugabe mo drom delre, če je domo sed na krpike na sedna pirom delre, če isto čeka da donje bude izemire. Kasi surko doma nemaši surko reče. Koji? Zvezda. Ti ja si rekao, drugi su nešto, ja su drabota pravo dojdo i ja si te vrata nazad. Nemaš reče sa koga.